Da li dr. Petrović zna nešto o razlogu zašto se zmija u mnogim religijama smatra zlom, a takođe je i simbol koji možemo videti u službi pomaganja čoveku u izlečenju različitih oboljenja? Pa zmija se smatra zlom zato što je zmija bila medijum preko koje je Sotona prevario Evu. A to što je zmija u simbolu moderne medicine, to je samo slika ko kontroliše modernu medicinu. Jer moderna medicina ti je vodeći ubica u modernom svetu. Organizacija koja najviše ljudi ubija na svetu je takozvana 42 miliona abortusa urade lekari koji su u sistemu. Ajde da izbacimo abortus. Treći vodeći uzrok smrti u Americi. Jer se tamo radi istraživanje, a to je slika i u celom svetu. U Americi se najviše para ulaže u medicinu. Što znači da je u drugim zemljama ta cifra još veća. Treći vodeći uzrok smrti u savremenom svetu je treći vodeći uzrok smrti u Americi jesu greške lekara. Pogrešno prepisani lekovi, štetno delovanje lekova, greške u bolnicama, nepotrebne operacije, greške prilikom operacije. To je sve u okviru. I sada, takva zdravstvena organizacija ima simbol zmije, simbol Sotone. Pa, oni ti sami kažu kakva je to medicina. Znači, oni sami kažu. Mislim, ja nemam ništa protiv te medicine. To se razumem. Takva medicina treba da postoji. Zato što ogromna većina ljudi hoće takvu medicinu. Jel hoćete? Izvolite. Znači, ja nemam ništa protiv takve medicine. Ali pusti nama da mi nećemo takvu medicinu. Ne može. Moraš da prihvatiš ovu medicinu. I to jeste, tu nastaje sukob. Znači, oni nama nameću tu satansku medicinu. Izvolite, hoćete? Izvolite. Imaš ti neke dobre stvari u toj, ali to nije medicina. Imaš ti traumatologiju kad se slupi u kolima, imaš ti neke druge stvari koje odrađuju lekari u okviru sistematizacije. Ali njihov simbol ti pokazuje kakva je to medicina. I to je simbol onoga što ljudi hoće. Znači, ljudi hoće to. Ljudi to hoće. I ako radiš u tom sistemu, onda su ti, razumeš, zaštićen si ko beli medved. Razumeš? Znači, ja nisam protiv te medicine. Ta medicina treba da postoji u demokratiji. Kad se obnovi teokratija, ta medicina se ukida. Biće lekari koji će da rade hirurgiju, traumatologiju, ovo ono. Ali ovo da oni leče bubrege na onaj njihov način i da oni odsecaju ljudima žučnu kesu, to će da mu pukne crna pogibija tom lekaru koji nekom izvodi žučnu kesu. Kamen u žučnoj kesi se istopi ovako kad ga ti staviš, da razumeš, da očisti organizam. Ti njemu vadiš, on ima čmičak, ti mu vadiš oko. To može u demokratiji. Ja nemam ništa protiv u demokratiji. Izvolite, radite šta hoćete. Šta god hoćete raditi.